Ovo je pogled s mosta. Ajde da kažem pogled sa visine. Krenuo sam da se ovo montira što sam snimao. Šta me čudi, morat ću da kažem. Ovo je šesti dan. Ja sam ovde pored reke sretao ljude koje ne poznajem, sretao rodbinu, sretao prijatelje ove devojčice. Ali nisam nigde video. Ovo su zgrade gde ima funkcionera gradske uprave. Nisam video nikoga da je sišao, da je pratio sve ovo što se događa, da je pitao ljude šta se događa. Da, pretpostavljam da oni dobijaju pisane informacije. Znate ono svako jutro šta se danas desilo u gradu. To imaju. Ali ljudski je da se dođe, da se vidi. Ljudski je da se pita onaj čovek tamo, otac od ove devojčice. Da se pitaju ovi ronioci kako im je. Da se pitaju ovi brojni vatrogasci, spasioci i policajci kako im je u ovoj vodi. Evo ga šesti dan. Nisam vidio ni jedno saopštenje, ni jedan stav, nisam čuo ni jednu ocenu. Zašto na onom kanalu tamo nema ograde do kraja? Zašto je iz dali hidroelektrane ili ne znam odakle procurio onaj snimak? Čak kažu da je i korišćen telefon. Ko je to uradio i zašto je puštio da narod to može da gleda? Eto, to je moj pogled s mosta, dragi moji Piroćanci.